Da. Ja ne znam da li smo... A evo ovako. Eto, Pope, ostao si sa nama u studiju. Vest je vezana s Slađanom Milošević. Ona nas je napustila u zemunskoj bolnici. I mi ćemo sigurno puno vremena, koliko sutra, pokloniti ovoj ženi. Ikona u svakom smislu te reči, žena koja je menjala puno kroz svoj rad, žena koja je bila prisutna u mnogim vremenima i u puno tih istih vremena mnogo toga rekla i kroz svoju muziku i kroz svoja činjenja, tako da, što se mene tiče, lično, tebi ću da prekosim. Kad si savremenik, neko koga gledaš ceo život i ko ti predstavlja deo tvoje mladosti, tvog neodrastanja, ja sam već bio odrast u to vreme, ali generalno, ona je uvek tu i onda kad, već u mojim godinama, kad tako ostavljaju neki ljudi, tvoj svet polako nestaje, ona je bila deo tog sveta, deo nekih vremena koje mi svi iz tih godina volimo, kažemo, su najlepše vremena naših života, ona je obeležja tih najlepših vremena naših života, doprinela je, aj sad ti znaš moju vezu s muzikom, onda si me zato vrata, ali generalno, ona je deo te priče te tadašnje Jugoslavije, tog tadašnjeg Beograda i sad je glupo reći svi ćemo je pamtiti. Ne, nećemo je svi pamtiti, ona će uvijek da ostane deo nas. Kao i neki drugi mnogi divni ljudi koji su među vremenu otišli. Šta da kažem, osim da je ovo jedna od osoba koji ne izjavljujete saopće samo njenim najbližima, već svima. Da. Ja moram da kažem da ako ove devojčice ne znaju zašto je sada normalnije nositi te mini suknje i zašto je normalnije da nekako u najboljoj varijanti tog nekako oslobađanja budeš to što jesi, sigurno da jedna od onih koja je to prva započela taj razgovor sa javnošću i na televiziji kroz svoj rad je bila i Slađana Milošević. Definitivno u ovim vremenima će nam faliti ljudi poput nje koji su imali hrabrosti da budu svoji, koji su bili nepokolebljivi i nisu marili za lajkove i dopadanje i da se podvode... Pa, ja moram da ti kažem, bez bilo kakve sad patetike, Slađana je uvek marila za dopadanjem. Dobro to, ne, mislim na razmišljenje i na vrednost. Ona je bila jedna konceptualna umetnica koja ništa kod nje nije išlo slučajno. Sve je bilo s razlogom. Promišljeno. Promišljeno sa velikim radom i sa idejom da je sve što radi, što kaže i kako se pojavi jedna doza umetnosti koja se zove Slađana Milošević. To je vreme u kome nosiš naočare za suncu, sati uveče u pevcu da bi bio drugi. Nismo mi tad kroz firmirano, niti je ni Slađana to radila. Je to bila firmirana garderoba, kako se to kaže, nego su to bile njene kreacije. Po tome je bila također čuvena. Moma Rajn je rekao za te 80. godine, na celu tu generaciju koju ona pripada svojim talentom i svojim radom. Svako jutro smo se budili s idejom da ćemo i tog dana, kao i svakog drugog, uraditi nešto veliko i svaki dan, Božji dan nam je bio dan za velika dela, tako smo gledali i tako smo živjeli. I verovatno i dan danas je te 80. a vidim i kod moje dece različiti godišta se te 80. gledaju kao neko posebno doba. Kažem, ona je bila i deo i kreator. Da, ma i ne samo da se gledaju, nego se i pevaju i sviraju, a da mladi naraštaj, sad sam skoro čuo neku pesmu Kambodža Kimvald 1:1, ali se u nekoj novom ruhu i ne zove se tako. Ono što hoću da kažem, ja imam svoje lično sećanje. Na prvi susret sa Slađanom Milošević bilo na Adi, neko leto na Adi, i ja sam ako klinac i pogledam gore, nisam bio sad toliko klinac, nešto sam mlađi od nje, bio i ovako pogledam i vidim jednu ženu, avion, raketu, prezgodnu, pretalentovanu, prepopularnu, tako da eto. To je bio život vredan življenja. Jeste, jeste. Tako, živjeti... E, dobro, to je to sutra i ovih dana i pevamo i sviramo i pričamo, hteli ne hteli o jednoj velikoj dami, velikoj umetnici, velikom muzičaru, kažu ta hajdučka česma o nomad, neki, do života im nije bilo samo da stignu do nje. Tako je bilo. Bio. Među njima. Bio? Među njima. Si bio u prvom redu? Nisam bio u prvom redu, to jači momci u to vreme. Ko bio jači, on je bio bliže Slađani. Dobro, eto tako, nećemo samo da patetišemo, ima tu velikih stvari i lepih. Nisam siguran da smo bili baš najbolji prema njoj iz njenog posljednjeg iskustva u onoj bolnici gde je bila i tako dalje, ali o tom potom svakom na savest neki ide ono što je činio. Idemo na džingle. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.